Ćao svima i dobrodošli nazvom moj kanal, ja sam Nedi, ja me tu sa novim videom. I za danas smo odlučili da vam pričam o jednoj seriji koja je po meni jako neočekivano eksplodirala. Mislim, znao sam da će Wednesday biti ogromna serija, će ljudi pričati o tome definitivno, pošto se radi o porodici Adams i napravili su, mislim, kao Netflix je napravio spin-off seriju te je cele priče i prvenstveno zbog toga što je spin-off nečega, ljudi će doći da gledaju. Ali ono što nisam očekivao jest da ova serija prestigne i Stranger Things po pitanju toga koliko je gledana prvih nedelju dana. Ja kad sam video danas te vesti, ja sam se jako šokirao. U ovom videu će biti dosta spoilera o ovoj priči, tako da ako niste odgledali, idite na Netflix i odgledajte, mada sumnjam da niste odgledali zašto je prilike ceo svet je odgledao. Ako vam se dopadne video, obavezno ostavite like i prijavite se na kanal i pišite mi ispod šta vi mislite o ovoj seriji, jer baš su podeljena mišljenja i jako me zanima na kojoj strani vi stojite. Ovdje je moj Instagram na kojem možete zapratiti i sada lepo možemo da pređemo na video. Pre svega moram da naglasim jednu jako čudnu i strašnu stvar, a to je da ja nikad u životu nisam gledao porodicu Adams. Znači, možda sam gledao kad sam bio mali, ali se ja toga ne sećam. Ovako kad sam odrastao, nisam. Zato ja nisam ni planirao da gledam ovu seriju i jedini razlog koji me zapravo naterao da gledam ovu seriju jeste što glumi Jenna Ortega, koja je, krenuo da kažem, katastrofalno talentovana, znači koja je ekstremno talentovana glumica. Onda sam ja tako jedno večer odlučio kao ajde počnem ovo da gledam, seo, pogledao prvu epizodu koja me onako baš zaintrigirala i bila mi je zanimljiva i odlučio sam da odgledam cijelu seriju koju sam dva dana nakon toga već završio. Sada kao osoba koja nije gledala originalnu porodicu Adams, što se mene tiče, ja mogu kažem da mi se svi likovi po pitanju glavnih likova, znači Morticia, Gomez, Wednesday, Sin, svi mi se dosta sviđaju. Dok znam ljude koji su gledali original i bili su u fazonu kao nije nam to jednostavno jer ovi stariji imaju taj neki šarm i tu neku harizmu koja ih čini da ih još više voliš, ali meni su i ovi imali dovoljnu harizmu i dovoljan šarm da bi ja njih zavoleo u toku ovih 8 epizoda koje sam odgledao. Odmah napomenem, meni se serija dopala u nekoj određenoj granici toliko da sam uživao gledajući je i stvarno mislim da je sasvim okej da je solidna serija. Ne bih rekao je najbolja stvar na celom svetu, zašto daleko od toga da je najbolja stvar na celom svetu, pritom imam jedan jako veliki problem sa ovom serijom, a to je da je meni lično bila skroz predvidiva i vodila po istom šablonu kao što se vodi i Scream Queens. Kad sam odgledao prvu epizodu, drugarici snimio glas, ono je bio u fazonu kao ja sam 100% ubeđen da je Tyler taj kao lik, to čudovište, Hyde, ovo ono kako već, i da definitivno nije sam u tome, već mu ova likuša koja radi u školi, ona Thornhill, što je fun fact jako zanimljivo da ona je zapravo glumica koja glumi sada Professor Thornhill, da je ona u originalnoj priči bila Wednesday. I ja se to javio drugarici koja je već završila seriju i ona je bila kao, mislim, naravno ništa mi neće reći, ona je bila ono kao, ja nisam ni razmišljala, samo sam gledala i uživala. To se vrlo lako skonta kada vidimo da su nam dali taj jedan kao normie love interest, gde imamo Tylera, i onda su nam s druge strane ubacili Xaviera, koji je kao malo više bad boy, ovo ono, on je čudan i on se konstantno pojavljuje u tim momentima kada se zapravo ta ubistva dešavaju i pokušavaju time da nam nabiju onako u glavu, kao aha, on je taj, on je taj. I samim tim što su njega na kraju spojili sa onom doktorkom, time su isto pokušali da nam prebace priču kao aha, njih dvoje su postoje, ovo ono, dok, evo zašto ja mislim se ovo vodi po istom onako šablonu kao i Scream Queens. U Scream Queens, ako ste gledali, imamo novu likušu koja se pojavi u toj školi kao da radi, odnosno koja radi zapravo sa Dean Munch, to je ona, kako se zove ona, skroz sam zaboravio, stavit ću vam sliku da znate. Onda sa strane imamo još njene ubice, odnosno njih dvoje. Ja sam skonto šta će tu desiti, ali nisam znao zašto, i onda kako je nastavila se odvija serija i kako smo saznali istoriju o porodici Gerets, odnosno bio fazon kao aha, neko od njih mora biti živ, čim smo toliko detalja o njima saznali. Isto kao i konstantno potenciranje da je Tyler taj koji je ono normi, i onda pominju da je njegova mama u jednom momentu kao umrla i da njegov otac uopšte ne razmišlja o tome, to me nateralo da razmišlja kao možda potencijalno da mu je ova mama, ali ne, ipak samo je našao figuru mame, faktički u njoj. Dosta likova imamo ovde koji su bili ono zanimljivi, mislim, meni je Enid bila jako sladak jedan lik. What happens to you? Pogotovo što jeste onako on the nose i baš da vam nabijaju koliko su oni kontrast, i to mislim da je bio i cilj i da je bila poenta da kada uđete u njihovu sobu vidite prvo ono staklo koje je podeljeno u dve različite boje, prvenstveno što estetično izgleda fantastično, drugo što stvarno vidimo koliko je zapravo Wednesday ta koja je ono negativna snob, zato su mislim napravili Enid da bude onaj kao overly, bukvalno lover album. Takav lik nam je i trebao kako bismo mogli kod Wednesday da napravimo taj neki ark da će ona do kraja serije zapravo da smekša i da poseti neke emocije i da zapravo pokaže to, jer mislim da nigde ne bi vodilo da je ona od početka do kraja bila kao ono stalno
bez ikakvih emocija, samo psihopata, klasičan psihopata. Zanimljivo mi je jako kako je Jenna odradila ovaj posao. Nekako mislim da je najviše glumila svojim očima i da svaki put kada je pogledamo u njenim očima vidimo i poverujemo joj. Zato sam ja jako prihvatio nju kao Wednesday i jako mi se sviđa kako je odradila taj posao. Način na koji izgovara neke određene rečenice, baš ono kao 10 od 10 mi je bila. Pored nje da napomenem, to ne smijem da zaboravim, Thing, odnosno ruku koja je konstantno tu bila sa njom. To je verovatno isto bilo i u originalnoj priči, samo što ja ne znam. Meni je to bio tako fun moment jedan, jer kao toliko smišnih momenta se desilo samo zbog Thing, odnosno zbog te stvarčice, te ruke, i jako dobro što on ne zna ni da priča, nema ni oči ni ništa, nego samo stvarno ruka koja komunicira kao hand gestures. Morticia i Gomez i ostali članovi porodice, je bio i Uncle Fester u jednom momentu, nisu toliko bitan deo priče, mislim da je njihova prošlost onako mnogo bitnija, zato se ja nešto pretrano nisam ni vezao za njih, niti mi je bilo bilo šta žao ili bilo šta srećno. Kada smo se ono vraćali u prošlost da saznamo neke priče o njima, okej, ništa me pretrano nije zaintrigiralo ako kontate, to je još jedan od onih problema, jeste da ta malo kao dublja priča koja je napravljena nije nešto što je mene baš pogodilo. Više mi je mnogo bilo zanimljivo ovo što se dešavalo sa onim likom što je ustao na kraju iz mrtvih, zato što vidimo kako je tretirao ljude koji su kao outcast, šta im je radio, da ih je zapalio, i onda se Wednesday stalno pojavljuju te neke vizije koje su pritom jedan od najzanimljivijih momenta u ovoj sezoni. Svaki put kada se pojavi Goody, isto to su mi bili baš dobri momenti. Opet, malo mi je na kraju bilo ono over the top to što su otišli da ga podignu iz mrtvih, ali opet serija je sci-fi, tako da definitivno smo mogli očekivati da će tako nešto da se desi. Prva stvar koju moramo kažemo jeste da point ove serije jeste da bude misterija. Jer ako nemamo misteriju koja je zanimljiva, serija neće moći da istraži samo na glavnom liku. Jer meni je kao u seriju generalno nosila Wednesday, odnosno Jenna Ortega, i zbog toga sam najviše uživao, zato što sam želao da vidim kako će se njen lik razviti. Što se tiče misterije, jednostavno bila mi je jako ono predvidiva i nije nešto što me raznelo na kraju. Jedna osoba do duše koja mi je stalno baš ono išla na živce jeste bila Principal Weems. Žao mi je što nismo malo dublje zašli u njen lik. Prvo što je shapeshifter, što je tako zanimljiva stvar što su mogli brdo od toga da urade sa tim, i hvala Bogu pa su bar na kraju napravili to da se ona pretvori u Tylera, da bi ova Thornhill kao pomislila da je Tyler nju stvarno izdao. Ako ništa, to je jako dobro, ali onda bukvalno čim je to uradila su je ubili. Istog momenta su je ubili. Drugo, vidimo da ona ima tako ogroman beef sa Morticiom i vidimo da ona zapravo ne voli Morticiu. I okej, znamo tu priču da se ona izložila na Gomeza ovo ono i da je ljubomorna bila na Morticiu. Ali ništa od toga mi nije otišlo toliko kao duboko da bih saznao šta je nju stvorilo da bude tako iritantna. Okej, bori se ona za školu i to se stoji, ali nije mi bila simpatična i falilo mi je dosta kod njenog lika. Ostali studenti, o njima ni ne planiram baš nešto puno pričam, zato što oni baš onako kao sa strane samo u svemu ovome. Bianca pa i Xavier, meni nije bio nešto pretarano bitan lik i kontam da je on napravljen da bi bio taj bad boy na kog će ljudi zapravo da se lože i da im bude žao što su se ovi odvojili, ali ipak kao sad će se opet spojiti zato što je on izašao iz zatvora i Wednesday je priznala da je sjavala. Meni je stvarno, ali baš onako mogu iskreno da vam kažem da je meni Tyler bio mnogo zanimljiviji lik od većine likova u ovoj seriji. Samim tim što sam od početka znao da on definitivno neće biti normi, imao je malo misterije u sebi i to je ono što je stvorilo seriju da bude misterioznija nego što zapravo jeste. Imao je te momente gde smo zapravo mogli da vidimo njegovu ličnost koja će se posle pokazati kao da je pravi psihopata. Bilo bi smešno da su nam uveli nekog lika koji stvarno nijednim činom ničim ne pokazuje da i on ima malo te kao svoje psihopatske strane. I to kada nam je njegov otac, odnosno šerif, rekao da je zainteresovan za to šta Tyler priča sa likušom koja je psiholog, time su nam bacali hint da on zapravo ima neke svoje probleme koje ne bi iznao i ne bi pričao o tome, tako da skroz razumem zašto se na kraju odvijelo tako da on zapravo jeste Hyde. Također i za Professor Thornhill mislim da je i njena priča, mislim, malo lošija od Tylerove, ali smišljeno je tako da se ona pojavila sad u školi, da je ona tu nova, da je ekstremno zainteresovana za Wednesday i za sve što ona ima da kaže i da će bukvalno napravi od nje ono teacher's pet i da sve vreme kao, bravo, super, sad ću ja da ti uđem u sobu da te pitam šta radiš, sad ću ja ti donesem cveće kao poklon, sad ću ja da
uradim ovo, da uradim ono. Sve to je nekako previše pažnje stavljeno na to kao da profesor Thornhill brine o njoj. Znači, niko drugi od profesora ne brine toliko o njoj i to je jedna stvar koja mogla nam kaže kao možda ona ima neku korist od nje. I desilo se to da je ona zapravo i žela nju da iskoristi zato što je Wednesday u ovoj priči bila ključ koji će da oživi Joseph Crackstone. Valjda se tako on zove. Smešan moment koji neću nikako zaboraviti jeste kada su Tyler i Wednesday otišli na date i kada su gledali Legally Blonde. Bukvalno sam bio u fazonu kao nećete vi odgledati taj film. Mislim da su nekako malo otišli dalje nego što su radili u originalnoj priči, da postojete neke stvari i momenti koje Wednesday ne bi radila. Ali opet, to je priča kako se ona zapravo razvija i kako ona postaje malo drugačija ličnost. Jer vidimo da i njena mama, koliko god mi očekujemo od nje da bude hladnokrvna, ono, bla bla bla, ona i Gomez su bukvalno ono povezani, stalno su jedno na drugom, ovo ono. Još jedan highlight ove serije mi je bilo Wednesday i Eugene i njihovo druženje i sa pčelama i baš mi je bio kao onako lep moment na kraju kada se on pojavio sa svim tim pčelama, ali mi je smešno zato što je on jedini lik koji je preživeo to što ga je Hyde napao, a toliko ljudi je umrlo od toga, baš sam bio kao yikes. Da, zaboravio sam da pomenem kad je Enid Wolf outovala, prvo jako su mi bili smešni njeni nokti svaki put kad uradi to i onda na kraju kad je Wolf outovala, Hyde je jako ružno stvorenje, znači Hyde je jako ružno čudovište, baš mi se ne sviđa kako izgleda, nije mi prijetno da gledam, dok je ona Wolf outovala i to je okej izgledalo stvarno. Ona u momentu kad je okrenula glavu i kad smo joj videli njušku, to nije dobro izgledalo, ali posle kad se pretvorila skroz u vukodlaka, to je bilo super. Estetika svega, kako je tako tamno, tmurno, crno-belo je i očekivano će biti tako i to mi je drago i drago mi je što je jako čisto kao ono bukvalno kiša, oblaci, sve crno, Wednesday stalno u crnoj odeći, Wednesday haljina ono kada je išla na bal sa Tylerom i kad je igrala, to mi je isto bio baš ono dobar moment, iako znam da je Jenna sama smislila taj place koji izgleda presmešno i preloše. U svakom slučaju, kako ide uz Bloody Mary od Lady Gaga zapravo je mnogo bolje nego kako ide uz pesmu koja je bila u seriji. Muzike se iskreno toliko ni ne sećam, mislim da nije ni bilo. Znam da će biti druga sezona 100%, prvo zbog ovakvog uspeha, drugo što se završilo tako što je The End upitnik i što znamo da je opet neko prati. Da li sam zadovoljan time što će sad nastaviti opet neko da je prati? Mislim, nadam se da su to već smislili, a ne samo da su napravili taj kraj da budu u fazonu kao ok, tek ćemo sad da smišljamo priču. Zato što ako se druga sezona ne nadoveže na prvu u smislu toga su bacili hintove, će nešto tako da se desi, to će mi biti baš ono kao ah, dokle idemo tako, ista stvar kao što su radili u PLL i izmišljali nove ubice tako što nisu znali ko će na kraju biti ubica. Uživao sam u seriji, ja bih rekao da je jedna ono 7.5 od 10, solidna za uživanje, ima svoje mane, ako ste ljudi koji ne vole da istražuju seriju, vama će ovo biti mnogo bolje, zato što ja sam sebi uništim nekad iskustvo time što predvidim, mislim ja na kraju jako budem ponosan što sam predvideo, ali kao onda mi cijelo putovanje kroz tu seriju ne bude toliko odlično, uživam. Ako vam se dopao video, obavezno ostavite like, prijavite se na moj kanal, pišite mi ispod kako vam se dopala, da li biste ocenili sa 10 ili biste ocenili sa nekom manjom ocenom. Ovdje imate najnovije video na ovom kanalu, ovdje imate playlist sa ostalim videima gdje komentarišem ovako serije, filmove, predlažem vam šta možete gledati, čak gledam neke epizode i ako hoćete da reagujem na prvu epizodu druge sezone, obavezno ostavite like, čisto da znam. I to je to. Mislim da vrlo brzo vidimo u sljedećem videu. Ćao!